beznenađenje. Ovo je bio ukusan doručak. I sada imamo ceo dan da se igramo zajedno. Počnemo sa presvlačenjem. Hajde. Ne mogu danas. Zašto ne? Moram da pozajmim knjigu od Holly. O, u redu. Pa idem ja sa tobom. Izvini, ali ja moram da idem sam. Zdravo! Da ideš sam? Ali zašto? Čupo, da li si siguran da Rosie ništa nije posumnjala? Da, sve teče baš prema našem planu. Dobro. Dan prijateljstva je najzad stigao i ovo nam je prilika da pokažemo Rosie koliko nam je stalo do nje. Hoću da se zahvalim Rosie što mi je pomogla da izreljam baštu kako bih zasadio svoje šargarepe. A ja hoću da joj se zahvalim što mi je pomogla da obojim svoju maketu aviona. A Rosie mi je pomogla da napravim ovu narukvicu. A meni je poklonila sjajne kamenčiće da ukrasim svoje gnezdo. Ja hoću da joj se zahvalim što me posećuje svaki dan. I uvek je tu da se igra sa mnom. Pa, svi smo se složili da treba da joj napravimo zabavu iznenađenja. U redu, drugari, postrojte se. Za ovu zabavu je potrebno mnogo organizovanja, a ja sam prava ptica za taj posao. Holly, ti ćeš da napraviš tortu iz značke prijateljstva. U redu? Da, plava ptica. Vile, ti ćeš da napraviš natpis na kome piše dan prijateljstva. Da, plava ptica. Čupo, tvoj posao je da ubereš voće, a veliki medo, ti ćeš da naduvaš balone. Da, plava ptica. A ja ću raditi na pesmi prijateljstva. U redu, drugari, na posao. Plava ptica, izgleda da ti nemaš posao. Čupo, moj posao je najvažniji od svih. Ja ću zagovarati Rosie tako da ne primeti da spremamo iznenađenje. O, naravno. Sada hajdemo svi na posao. Čupo, ovo je čudno. Rekao je da ide da pozajmi knjigu od Holly. Čupo! Kuda li je otišao? Rosie, imam nešto veoma važno da ti pokažem. Hajdemo! Dobro, kako napredujemo? Dobro. Odlično! Pa mogu da vam kažem da sam savršeno zagovarala Rosie. Zaista sam izvanredna kada je reč o ovakvim stvarima. Plavo ptico, ako si ti sada ovde i pričaš nam kako si sjajno zagovarala Rosie, gde je ona sada? Zdravo! Zašto su vrata zaključena? To je Rosie. Ne sme da vidi sve ovo, iznenađenje će propasti. Šta se događa tamo? Nema vremena za to. Postoji nešto veoma važno što moram da ti pokažem. Idemo. Ovo je bilo blizu. Vidi kako voda ide gore, pa dole. Pa gore, pa dole. Da, fontana je lepa, ali je gledam svaki dan. Gore i dole, i gore i dole. Plava ptico, da li bi možda želela da si igramo žmurke? Da! To je moja omiljena igra. Ti idi da se sakriješ, a ja ću brojati do 20. 30. 1, 2, 3, 4. Izvini, je li sve u redu? Da, dobro je. Stanite! Zdravo, Rosie. Kuda vas dvojica idete? Samo da se provozamo. A šta je ispod toga? Ništa. Mogli da pogledam? Našla sam te. Ti si baš dobro u sakrivanju, zar ne? Sakrivanju? Zar ti ne bi trebalo da bude... Samo smo odigrale partiju žmurki na brzinu. Hajdemo, Rosie, postoji još nešto veoma važno što želim da ti pokažem.
Zdravo! Rozi! Svakako veoma retko viđena zlatna ptica kojih ima samo nekoliko. Ako budemo čekale ovde u tišini veoma dugo, možda ćemo uspeti da je vidimo. Stvarno? O, da. Da, srebrna ptica je veoma stidljiva. Zar nisi rekla da čekamo zlatnu pticu? A, one su još stidljivije. Ima više šara, znaš. Šta Čupa i Vil tamo rade? O, ne! Ptica je upravo odletela! O, dobro, hajdemo! Postoji još nešto veoma važno što želim da ti pokažem. I ti si sigurna da si ispustila svoj sjajni kamenčić ovde? Da. Veliki Medo, Holly! Zašto se svi ponašaju tako čudno danas? Otkriću šta se to dešava. Ne, ne! Možda sam ga ispustila tamo na stazi. O, molim te, pogledaj tamo dole. Rosie, izgledaš kao da o nečemu razmišljaš. Danas se svi ponašaju čudno i želim da znam zašto. To zvuči kao tajna, ali zapamti da je bolje da nekada tajne ostanu neotkrivene. Ali ja stvarno želim da znam. Plava ptica, ovamo! Šta je bilo? Da li si pronašla moj kamenčić? Ne, ali sam našla nešto drugo sjajno i svetlucavo. Gde je? O, bilo je ovde negde. Nastavi da tražiš. O, gde si ti, sjajna svetlucava stvarčice? Dođi, plavoj ptici. O, ne vredi. Rozi, ne mogu da... Rozi? Aha, šta to radite? Rozi! Šta to radite? Čemu sve ovo služi? O, da li pravite zabavu bez mene? Ne, mi smo pravili zabavu iznenađenja za tebe, za dan prijateljstva. Zato što si nam svima tako dobra prijateljica. Ali sada više nije zabava iznenađenja. O, izvinite, drugari, Rozi je rekla da je nešto sjaj... O, ne, pokvarila sam iznenađenje. O, baš mi je žao, drugari. Šta ćemo sada radimo? Kako ćemo da napravimo zabavu iznenađenja kad više nema iznenađenja? Pa iznenađenje je bilo šta što neko drugi nije očekivao. Bilo šta. Ipak neće biti zabave. Odlučili smo da sve rasklonimo. Mnogo mi je žao. Nema veze, Rozi. Biće još prilika za zabavu, pretpostavljam. Rozi, treba mi tvoja pomoć. Ispustila sam još jedan dragoceni sjajni kamenčić i ne mogu da ga pronađem. Stvarno. Mislim da je bilo negde... ovde. Plava ptica, pogledaj! Našla sam ga! Iznenađenje! Srećan ti dan, prijateljstva, Rozi! Nismo stvarno otkazali zabavu. Samo smo te ubedili da jesmo. Ovo je tako lepo iznenađenje. Hvala vam, drugari. Ne, hvala tebi, Rozi. A sad moja pesma za dan prijateljstva. Kad me svrbi, kora ti je počešeš. Ti si pažljiva, pristojna i mudra. Svaki dan je iznenađenje, Rozi, kad si pod mojim granama. Ura! Čupo, da li znaš gde su keksići? O, pa Sefi je rekla da je iznenađenje sve što ne očekuješ. Zato ja imam iznenađenje za tebe, Rozi. O, šta je iznenađenje? O, pojeo sam poslednji keksić. Izvini. O, pa imam i ja iznenađenje. Ostalo je još moje torte. O, mogu li da je uzmem? Molim te! Treba da sačekaš malo. To je iznenađenje. O. Stig
Stigao je cirkus. Zdravo, Stano. Hajde da se igramo. Ne. Radije bih išla u cirkus umjesto toga. Cirkus? Da. Pogledajte ovu zanimljivu knjigu. Cirkus je nešto najzabavnije na celom svijetu. Wow! Izgleda zabavno, Stano. Hoćemo li? Idemo u cirkus. Hoćemo ako želiš. Hvala vam. Jedva čekam da kažem Medonji. Šta si to uradila? Rekla si Stani da ćeš da je vodiš u cirkus. Pa? Pa? Vidiš li cirkus? Ne. Ali idemo do Ostoje, a on će sigurno da ugleda neki cirkus. Bilo šta? Žao mi je, Ružo. Nema nikakvog cirkusa na vidiku. Šta sam ti rekao? Šta ću da radim? Obećala sam Stani. Treba da je vodim u cirkus. Cirkus! Obožavam cirkuse. Tako sam spretna na trapezu. Zar ne Ostoja? Pa, ti si najneverovatnija ptica koju sam ikad video. Baš da vidim tebe na trapezu. Plavka, ti si genije. Jesam li? Ti si mi dala sjajnu ideju. Zašto bismo tražili cirkus kada možemo da napravimo svoj, upravo ovde? Trebaju nam samo šator i nekoliko učesnika, kao u Staninoj knjizi. U redu, Ostoja, da te čujem ponovo. Okupite se, narode! Cirkus je u vašem gradu! Ti ćeš biti najbolji najavljivač. Tako je, Ružo. Pogledajte što ja umem. To? Umem i da žongliram. Sjajno! Šta ćeš ti, Zekane? Ja ću da budem snagator. U redu. Još vežbam. U redu. Ko preostaje? Dobro si, Plavka. Odlično. Nikad bolje. To je sve deo predstave, drugari. Dosta glupiranja. U pravu si, Plavka. Žirovi će da budu klovnovi. Savršeni klovnovi. Hajde, drugari, napravit ćemo najbolju predstavu na svetu. Ružo, a šta ćeš ti da radiš? Gledaj ovo. Brže! Medonjo, Medvediću, idem na predstavu u pravi cirkus. Nisam znao da cirkus dolazi u naš kraj. Jesi li sigurna, Stano? Gore! Da, Ruža mi je rekla. To je uzbudljivo. Gore! Biće gimnastičara, žonglera, snagatora i drugih. A neki će da vrte hula hop, baš kao ja. Gledaj! Ja! Obožavamo hula hop. Zaista, mogu i ja da vas naučim. Hula! Trik je u tome da naučite da mrdate kukovima. Eto. Baš tako, recimo. Ups, oprosti, Medvediću. Ne brini, Medonjo. Treba nam malo više prostora za vežbu. Joj, tako je teško. Evo, dozvoli. Hop. Hej, tako si snažan, Medonjo. Snažan! Pa, snaga nije bitna.
ja želim hula hop. U redu. Mislim da si sada spreman za hula hop. Pa, da zavrtim. Ho-ho! Oh, ne uspeva mi. Šta je to? Dobrodošli u ružen cirkus na Brdašcetu. Svi ste pozvani. Naročito Stana. Hajdemo, Medonjo, i ti, Medvediću. Cirkus! Okupite se, narode! Dobrodošli na našu predstavu! Naš prvi učesnik, molim vas da pozdravite našeg fudbalskog heroja i najboljeg žonglera na svetu! To je... Bane! Kušina! Nije loše. A sledeći učesnik je naš fantastični, najsnažniji snagator. To je Zekan! Ura! Zeka! Samo nastavi, ostaja. Hoću reći najavljivaču. Preskoči moju tačku. Naša sledeća učesnica je prelepa i talentovana i energična gimnastičarka Ruža. Ruža je sjajna, zar ne? Ona je fantastična. A sada predstavljam hrabru, odvažnu, fantastičnu plavku na visokoj grani. To je trapez. Na visokom trapezu. Dosta! Predstava još nije gotova. A snagator? Ja moram da podignem u pomoć. Ništa ne brini, Zekane. Stižem. Jesi li dobro, Zekane? Izgleda da predstava ipak ima snagatora. A to si ti, Medonjo. Bravo, Medonjo! Ako nisam snagator, šta onda da radim? A hula hop, Zekane? Pa, ne znam. Treba da mrdaš kukovima ovako. Sjajan si, Zekane. Sjajna tačka. Ura! Žao mi je što te nisam odvela u pravi cirkus. Zato smo ga napravili za tebe. Divno je, Ružo. Najbolja zabava na svetu. Predstava je bila veoma uzbudljiva, zar ne, Zekane? Da, baš kao u Staninoj knjizi. Samo mnogo bolje. I ja imam jednu knjigu. Stvarno? Govori o mesecu. Pogledaj. Ne želiš valjda da ideš na mesec? Mogao bih. U stvari, to nije loša ideja. Možemo da pretvorimo Brdašce u mesec. To sam i mislio. Žirići mogu da budu zvezdice. A Bana i Stana čudovišta na mesecu. Da li se ti to šališ sa mnom, Ruža? Nipošto. Zekonjo sa meseca. Šališ se. Smeješ se. Ne. Da. Ne.